Dan za kupanje. A, dobro izgledam čak i ako sam sebi to kažem. A često kažem. Ha? On dolazi. Dobro, znak za skretanje je na mestu. Sakrimo se. Ovuda se ulazi na takmičenje za najslađe mače na celom svetu. E, pa to sam ja. Nisam znao za to takmičenje, ali ću pobediti, kao i uvek. To nije smešno, Garfielde. Naravno da je smešno. Samo tebi nije. Šta? Bio si u pravu, Nermile. Ovo nije smešno. Ha? Dobro, izgleda da nekome treba kupanje. Da, njima! Ne duri se više, Garfielde. Znam da ne voliš da se kupaš. To nije istina. Kupam se jednom godišnje, bilo to potrebno ili ne. O, to mora da Liz zove. Evo, ostavit ću ti sunđer da možeš da se istrljaš dok nisam tu. Ovo nije tako loše. Posebno što imam brodić igračku i ajkulu na navijanje. U pomoć! Ajkula! Ajkula! Sviđa mi se ova gumena sirena. Izvini, Odi, samo pokušavam da se zabavim. Kupanje je tako dosadno. To je zato što ne znaš kako da ga učiniš zanimljivijim. Smisli neku priču. Da smislim priču? A kako se to radi? Pokazat ću ti. Hoćeš da se igraš, Odi? Dobro, onda me prati. Da li je isto ovako na dnu svake kade? Jeste ako koristiš svoju maštu. Ili još bolje, ako imaš svoj sopstveni crtani film. Ovo je divno! Hej, Garfielde, kako to da možemo da dišemo i pričamo pod vodom? Pošto je to moja mašta, ja određujem pravila. Hej, idemo! Hajde da proverimo površinu. Mogao bih da se vozikam ovako ceo dan. Ne, ne možeš. Vidiš, problem s mehurićima je... Mogao bih da im se pridružim. Hej, prepoznaješ li onaj čamac koji ide ka nama? Izgleda isto kao tvoja igračka, Brodić. Ona je uz koji je išla... Uspeli smo. Joj. Ide za nama, počnite da veslate. Brže, brže! Ne krećemo se dovoljno brzo jer smo previše opterećeni. Treba da izbacimo sve suvišne stvari. Dobra ideja. Ej, to nije stvarno, a u ostalom, to je samo igračka. Naviješ je i ona radi samo 15 sekundi, ne više. Izvinite na smetnji, ali da li bi me neko ponovo navio? Pa ćeš nas onda ostaviti na miru? Pa, jasno. Onda važi. Hvala. Nema na čemu. Imaš sreće što ova stvarčica ne radi na baterije. Dobro, Garfielde. To je tvoja maštarija. Šta je sledeće?
Izgleda kao leteća riba. Šta? Ej, izgledaš kao ono što je John koristio da nas riba. Zovite me samo Lufa. Momci, izgleda da ste daleko od vaše kade. Jesmo. Imaš li ideju kako da se vratimo? Nemam, ali kladim se da sirene znaju. Žive na drugoj strani Šamponskog ostrva, pored vodopada Džinovske slavine. Biću vaš vodič. A na koji način možemo da te pratimo? Znate da veslate, zar ne? U mojoj mašti. To neće moći. Imam mnogo bolju ideju. Ubrzaj, Lufa. John pravila za nje i nikako ne bih voleo da zakasne. Evo, blizu smo. Gledaj, voda pod Džinovske slavine. Ajmo tamo! To je mesto gde sirene izlaze. Ali čuvajte se njihove pesme. Čuo sam tu legendu. Treba se čuvati pesme sirena, jer je toliko očaravajuće da namami moreplovce da razbiju brod o stene. Ne, nego ih se treba čuvati zato što su pokvarene. La, la, la. Nemam više želju za morskim plodovima. Vidi, imamo posetioce. Lufa, to su tvoji prijatelji. Predstavit ću nas. Ja sam Garfield. Ovo je Odi. A ja sam Mermil, najslađi mačak na kopnu ili moru. Podseti me da te isključim iz sledeće maštarije. Šta vas dovodi ovde? Pa riba Lufa nam je rekla da možete da nam kažete kako da se vratimo kući. O, naravno. Znamo kako da... Čekaj, sestro! Prođi, sestro. O, da. Porazgovarale smo. I odlučile da ćemo vam reći kako da se vratite svoje kadi. Ako učinite nešto za nas... Da li to podrazumeva slušanje vaše pesme? Ne. Onda pristajemo. Naša uvala je pod opsadom. Jedno strašno čudovište vreba okolo, preteće svima, izazivajući strah i trepet. Uklonite ga i mi ćemo da vas vratimo kući. Strašno čudovište. O kakvom je tačno čudovištu reč? To je... Gumena plače. Da. Ha, a kako gumena patkica može ikoga da povredi? Garfielde, šta ćemo da radimo? Imam ideju. Lufa, evo šta je potrebno da uradiš. Razumeš li? Razumem! Hajde, Lufa, požuri! Tamo! Brzo, dame! Vreme je za šou! Nas oslobodili gumenog pačeta. Nismo se ranije setile da ga oteremo našim pevanjem. Primite, molim vas, ove ogrlice od školjki. A sad ćemo održati naše obećanje. I reći vam kako da se vratite vaše kadi. Dođite ovamo. Stvarno? Wow. Hvala, moje dame. Pre nego što odete... Da li biste voleli da vam otpevamo oproštajnu pesmu? Ne! Ali hvala u svakom slučaju. I tebi hvala, Lufa. Srećan povratak kući, drugari. Idemo, drugari. Za mnom.
Hajde, drugari, pomozite mi! Ne vredi, ne može da se pomeri. A, zdravo, da vam pomognem? Može, pozajmi nam čeljusti. Hvala! Izvinite, momci, ona Liz stvarno ume da bude pričljiva ponekad. Vidim da je neko otpušio kadu i ispustio svu vodu iz nje, ali pretpostavljam da ste svi čisti. Idem da uzmem peškire iz ormana. Garfilde, vratili smo se! Da li se ono stvarno desilo? Naravno da nije. To je bila samo fantazija. I nije bila loša ako mene pitaš. Mislim da su lazanje gotove. Oti, veruješ li da se sve ono stvarno desilo? U redu, ali kako onda objašnjavaš ovo? Ha.